Подигни малко цев. Ей! Чеш ли идем я, брат? Не мое пи да видиш. Командант ауди. Ама, дакъв пуцвай то? Я ли, деки? Дакъв пуцвай? Evo, prelazi za pretičavanje, viš? Idem ja ovdje spolja na čoša, a? Ja to. Ja što? Spolja pređemo, a? Treba si, nisi treba staviš tu kantu, brate, skloni. Ajde jedan da izađe do čoška samo. A hoću ja nego imao kanta, brate. Gdje vi će do čoška? Pogođen! Vidi ti se gaće, e, alo, Sofija. Ovdje je kamera, vodi računa, prelazim, ne pucaj. Pazi, oprosti, izvinjam. Ne, ne, igraj, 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 igraj.
sam ga pogodio zvijenim onakim. Nisi. Pa neko ovdje bio odmah iza čaška pa sam... Jeli, a neki ne drži ovo, ne drži. Da, mogu drži. Manijač. Da prođemo, ne može. Ne, hvala. Samo ga je tamo. Pa ko je ono? Ovo je prvi set. E, pa je sad ovo. Uuu, brate, džaba pucaš. Da li moguće, vrate, da ovako duva vetar, da ne može da se... Ga nego... Pogodio sam ga. Good.